selo. Haha, biti frizer to je nimalo lak posao. Trebam naterati sa kineskom mašinicom oko glave, pa da pogledamo priču. Što ima ovdje lepe stvari u ovim novinama? Šta sam zaboravio, majko moja. Pa sutra imam veselje, rođendan, šta. Moram se ušišati kakvi sam kao tasmanijski đavo. Da idem kod frizera. Kod frizera idem. Frizera. Lebe, mekanjač, ja ne znam šta je ovo s ovim ljudima, čovječe, to pre kosa čovječe raste mu, znači brzo dođe mi svaki 2 dana mi se šiša, čovječe, ovo sad ljudi, ne znam, sporo raste kosa, nešto, znači nemoguće, da ti čovječe ne možeš da šišaš svaki dan, da ne možeš da živiš od svog posla. Ja stvarno ne znam, čovječe, to pre rasla kosa. Kupio ovu kinesku mašinicu, čovječe, od 2000 nara, rekao sad će do seljaze se šiša, i ovaj Linding zveđijanči koliko radi u fullu, i nema niko čovječe, ni da isprobam ništa, jevem ti selo, moram ići u grada šiša, ne vredi, nagomilo se. A evo će doći neko jeven. Leba, sad ću da operem kosu, druže, ne nikoga da se istuširam. Se istuširam. Ajde. Ne izuvaj se, ajde. Dobro večer. Pa čekaj, tuširam se, ne ulazi. Pa je ovo sunce, kak je ovo salon, ne mogu da uđem na vrata, koliko suza. A kad si kao bivo, a kak da uđeš, idi, znači... Kao bivo, šta ne možeš da uđeš, a idi u matru domaćine. Ajde, ulazi vama te šišam, ajde, treba mi para. Treba mi para, za čekaj, vas tuširam, druži, ti nalete, znači strašno. A pare ti treba. Pare, ja. Au, majstore. Malo je teško kod mene u salonu, ali znači, aj slobodno prođi. Čekaj, majstore. Ufa se zaglavio. Jel ti nemaš toliko... Sad čekaj, stani, ordinacija tu, druže. Izvolite sesti, druže moj, na kat. Ali pazi, djece, ja imam šuljeve. Nema veze, sad ćemo mi to malo dojet papira, ti guzicu šuškamo i to je to, druže moj. A zato, dobro. Ja se brinem za tvoju guzoni. Sedite, izvolite, gospodine. Dobro, ti meni došao. Dobro. Reci mi kako hoćeš da te štrcnem. Pa znaš kako? Za sad ove... Moderne stvari. Za stare ljude. Aha, znači malo okej, važi ni prvo nikaki. Sad čekaj samo da ti ispeglamo. Dobro. Znači malo ti štrcnemo gore dvojka kako hoćeš. Aha, tako. Ali je masna kosa kad zadnji put pravo, druže. A si masna sav, druže moj, znači... Elegance, nivo elegance, druže moj, sad ček malo... Pa da počeo, kupio sam kinesku, tim kako radi, ti ćeš biti prvi koji ćeš probati. Dobro. Čekaj, moram... Pa čupa to bolan. Sad će ne vredi, pa ne može nekako si mi sad masivan, znači nije ovaj salon predviđen za tolike ljude. A nije predviđen. Sad ću ući u kadu, sad čekaj. Dobro. Znači hoćeš kak se rekao nazad? Pa lepo Tarzanku. Aha. Sa Jane frizurom, ne znaš. Važi, sad ček sam povaljao, ti ne zeznem. Udari me ponovo. Izvini. Sad čekaj. A kolika ti je kosa, druže, pa ovo kao da sa 2 hektara šume ne mogu pokrčiti ove. Pa ne može, pa viš kolika mi je glava. Nestade struje, druže, u piču. Jebem ti, iskoči mi slovka, sad ček idem skokati. Jebem ti, odvali nogu, druže. Ao lebas ti, ko te natrči. Jel djete? Ajde ja tebe nešto pitam. Sad čekaj, sad kad dođe, idem da im slopka iskočila. A ne, ali... Sad dođe, sad ću idem tamo, moram do granice iskočila slopka. Pa ti nema ga pola sata, šta radi sunce, evo. Pičku, kočio sam se, druže, udari preko... Znači, uvrnuo sam kiču. Delo je brižati. Zaboravio sam ovo, zaboravio da ti... Ovako, znači, druže, pa kako... Aha, dobro. Šta ste ovo pitaš, reci? Pa nisam ništa teba te pitam, od Wolfovog prostora, htio sam pitam te samo, koliko ti plaćaš porezu na sav tvoje Donesi inspekcija. Trud i rad. Donesi inspekcija. Pa nisam inspekcija, ali sin mi je inspektor. A ne mogu, razumi me čovječe, oči nemam para za salon, ovo je isto u fullu, kako sam svedio pločice, sve tu i kenjam i perem se, sve radim. Neće pola, ne znam šta je ovo, druže, nešto mi ja... Znači, zakončio, nemam struje ošte. Ne znam šta da radimo, druže. Pa nema šta da, a znaš šta, ajde dovešću ja tebi inspekciju ovu... Nemoj pa dobro, dečko, ti si ko mene kupatilo, znači sad možda... Pa ne, ali ovu elektrodistribuciju. Matori, znači nemoj me, nešto sam stao sam, ustao sam na levu nogu, ajde u pičku maturi, ti ja, i salona, ajde u kurac, znači nemojte to... Pa nije, distribucija kad dođe, ona će sve rešiti, znaš. Što bi se ja i ti raspravlja, reš, obogaljio si me... Idi kod drugog, imaš u gradu, nemoj me zajebaš, da te ja da sjebem, ja ovdje za 200 nara, marš bre tamo, idi. A oni će prvi doći, ili ne? Nek dođe, ne zanima, dođe, meni takvih, kolika ti je glava stavili mašina, či... Idi da te moje oči više ne vide, ajde u pičku. Dobro, mama, ajde, čao. Živi, zdrav. Auf Wiedersehen. Dobro. Žema ćeš ti? Vidjet ćemo mi, ajde zatvore vrata, nema vremena se zajebam. Ceo život s nekim ludacima, družan, da se kupam, ja zajebam ja s ludacima. Koliko je glava... Sole mija, sole... Evo ljubavi, stižem samo da se pošišam Znaš ti da mene voliš kad sam uredan i to. Evo, žurim. Požurit ću.
Šta je ovo, kuda je? Serem, ej! Sad čekaj čovječe, serem. Pa ovo nije salon. Je salon, ali 2 u 1 i serem. I da čekam ja sad. Uj sad čekaj, pusti vodu, stani ti. Mater mi, ti ja, djevo da... Pa nisam ponom gas masku. Ajde, uj slobodno, sad čekaj sad. O Bože. Naprvići malo, naprvići. Sad čekaj, sad ću malo. Šta si jeo tako, Bog te? Kiseli mačića, druže. Ti kažeš kao lokal, kao ovo, šta je ovo? Evo sad, sekund, znači evo sad, stao sam. Ajde, izvolite gospodine. Pa gdje da sedem, gdje stolice, gdje? Pa sedi na kadu. Pa ti reklamiraš to po ulici, bre. Joj, ovo lokal, ovo, ja mi ću imaš lokal ima. Pusti me još da sam u pičku. Gdje ti je fiskalna kasa? Poslije ću ti pokazati. PDV praćaš ti, prijavio firmu. Nemoj sam je bio jedan takav, znači pusti me nervozno. Pa ne znam šta je. Izvolite se. Pa meni se i ne znam šta, ali da nije mi hitno, idu. Da mi nije hitno, ne bi ni... Pa druže, šta očekuješ za 200 narala, očekuješ da ti još i... Pa koliko ti ću naplatiš? Pa nemoj zajeba, druže, znači imao sam prvo s mašinicom, jedva je opravio, druže. Kupio kinesko govno. Da skinemo ovdje. Koliko ti mislio da naplatiš? Pa druže, ne, šta misliš? Čekaj, dok idi ukačimo. Idi u grad, 500 nara u gradu, pa ti gledaj. Okač samo, nema djelje tamo. Sad čekaj, stavit ćemo ovdje ovako. Ajde, sedi, ne serija. Kako hoćeš. Pa češa kako? Pa teraj do zemlje. Aha, da krčim, znači da krčim. Pa teraj, ti dučije i ne znaš sigurno. Leba stija Gdje ti je peškir nešto, nemaš nikako. Aha, sad ček, stan. Evo te ovako ću to grnut malo, drži ovo. Ja Bože, gdje sam došao? Druže, čuti, znači za 200 nara dobro si došao Pa ovdje. veći sam ja ludak nek ti. Pa jesi, druže moj. Jesam. Šta očekuješ ti, druže? Ja mislio stvarno lokal to sređen, to reklamiraš samo preko onog radija Asa. Druže, reklame su ti prevara. Asa basa. Ulebas ti jebe, znači koliko ti je. Lebas ti imaš čovječe vašaka, druže, znači. Kako je vaške, si lud? Pa viš, jezda si ćelav, ali imaš vaška. Si lud, bre? A nije vaška, sad ćeš šta ja u piču. Ne ovo. Pa šta će biti, prvo nemoj me slučajno posjećeš. A, si mi došao negativan, sve ti nešto Pa dobro, nemate rok, nemam u stomak, vod računa strogo. Imam sudar. Kakav sudar? Kada si imao A sa ženskom, nemam s kolima vada sudar. Ja rekao sudar ima, druže. Ti stvarno i zaostao, stvarno. Druže, budi srećan što te šišam sa onom mašinicom, ovo nema nigde, druže moj. Da nije iz Kine ili... Čekaj, moram proći u kadu, ući stan, moram ući u kadu. Jesi izuva Usta to se? ne vredi, ne. Jesi izuva se? Samo možeš malo tam bliže da mogu još da... pošto... Ne, možeš tam, ne možeš sest, ne možeš. Rekao, ovo mi je baš... A, lebas, ti je druže glava ko globus, znači 6 sati treba da... Nemoj da mi ostane, šiše je to. Rđe one kurci, dlake smetaju. Ja sam bre najbolji frizer u Mači. Ako ti najbolji, kakvi su oni najgori? Čekaj, moraš mas nagnuti, aj mas nagni. Oš da sedne na mašinu, Bog. Pa ne vrediš da je uzam lokal, druže, tako i Ronaldinho krenuo, znači... A ti ćeš brzo završiti. Nemoj mi slučajno uvo oteći, ej. Druže, tako se počinje od... Drži me, a? Drži uvo, druže. To je sigurno. Počinje se iz Čumeza, ima posjet, kad budeš došao za 2 godine, ima da radimo u lokalu nekom velikom. Ti? A, Radit ćeš. ali ti je druže masna kosa i te, ne znam što ne perete kose, ovdje u selu niko ne pere kosu. Kako bre, sad sam obrao kad sam pošao, ti normalno? Ti čuo za šampon, druže? Alo bre, ti normalno? Jesi ti kupio šampon od 100 nara breza? Ma kakva breza bre, uvozni šamponi? Uvozno malo, sutra će ono izaći iz kade i jevim ti šta ja radim za 200 nara, znači on je negdje bolje, ja sam vukao đubre ceo dan. Sad čekaj, zaboravio pičku, a. Šta je bilo? Moram ići da nahranim bikove, zaboravio pola. Ajde sad će doći za 10 minuta putuje. O Bože. Ajde, nemoj sam kukat, ide u pičku. Bože, ja seljačine, de dođe ja da se šišam. Ma uzimam ja sam. Sada neće čekati ovdje. Sad ću ja to sam. Da bi sam i dolazio. Ovo samo u Srbiji ima rani svinje, rani goveda. Ja sam da se šiša i osim lovu dobit će. Alo, bre, Polako. pa šta radiš čovječe, pa ti... Ideš da šišam. A upali moju mašinu, kako me šišaš? Pa da te čekam ja. Pa nemoj se Ma dođi. evo ti na. Alo, bre, pa to Ma je... beži da završi, Šta da hvala. završi moja mašina? Ma jebi se pa rasti, beži bre. Da si bre, to ajde u piču. Ajde. Gotovo. Šišaš s mojom mašinom, bre. Ajde bre. Ja čekam ti raniš bikove, koliko hoš Ma nosi se, brati. Ma jebo. Jel tako 100 nara? 50 dinara dobit ćeš, zato što mi je Sad glava. zna pa još da došao u života. I pola ćelava, U nema životu toga više, ništa. nisi nikad... Evo ti 50 dinara. Evo ti seljačinu, prostačinu, 50 Tamo dinara. matora drtino jedna bre. Neću ti nikad više ni doći, nikad ti neću ni doći. Jebi se bre, majmune. Pišeš ti reklame, piše reklame on, salon, lepo. Jebem ti Srbiju, znači čovječe, kao vi sve meni matorci dolaze, sve masna kosa prljavi, da ja radim za 50 nara, jebem ti i frizera i sve, ali smo pocijenjeni, majku im jebem. Vidio, znači moram i da očistim puna kada dlaka, 50 nara šišam ja seljaka, jebem ti familiju, sad čekam ti ovo. A, sve ludaci neki. Ko to kuca koji pičku mater? Ajde ulazi.
Dobro večer. Dobro večer. Jel ti šišaš ovdje? Šišam, sad čekaj. Ti da vožiš, a na... Ne, sad čuje, sedi, ajde, sedi ovdje da stavim. Ti namestim, rec. Ronaldinho frizuru. Šta to šišam? Ronaldinho. Staviš jednu liniju tu, jednu ovdje i ovu zvijezdu. Šta ti stavim? Pa liniju. Šta da ti metem? Pa liniju. Ma maš bre o pičku matru i ti Pa linije. šta? Ma jebi se bre, ja stavljam turam ti ja tu liniju. Kaki kurac Ronaldinho idu pičku matra. Pa Ronaldinho bre. Olu daci sve neki večeras. Beži bre, stavim ali nije. Ej seljačina je god te započeo, baš tamo kjer. Ma jo, svo šta je ovo majku ti, a... Zatvaram salon, znači ne vredi gasim, zatvaram u pičku, mater se luke, jebem ti, sve ti jebem, iz frizure i sve ti jebem, znači neću više šišati, majko, jebem se stuširam, idem, znači oda da vučem đubre, tu više ima para nego šišanje. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Završila se parodija. Hvala Bogu, ostali smo živi. Sad sve pošišao. Jel majstore, da li Vidiš šta je druže kineska? Jel majstore, da li da ti se poserem u salon ili da se popišam ili odjedno... Napolje, va dvojica, na glavu čeknu se. Napolje, majko, Imaj sam na rad. ja šišam za 200 dinara, eto, vidimo se, nova parodija snimljena, šerujte, delite, pozdrav glumaca, svi hajdu mater. Ajde. Momci sa selom.